Volimo da predstavljamo dobre, uspešne domaće priče i u tom smislu posebno pohvalimo ljude koji razviju privatan biznis toliko dobro da mogu da slave decenije postojanja. Primetili ste već kroz naše reklamne blokove da je Desago jedan od partnera Studija B. E, već 20 godina Desago postoji i danas se ljudi koji su u Desagu kupovali, sa njima sarađivali, njih troje će shvatiti da su radili jednu od pametnijih stvari u životu. Sa mnom u studiju je vlasnik Desaga, Saša Ugrenović. Dobro jutro, Saša. Hvala što ste tu. Miljan Lalović je menadžer. Dobro jutro, Miljane. Hvala što ste nam došli. Vladimir Nešanović je šef servisa. Dobro jutro. Ivana Jeremić, namjerno sam ostavila damu za kraj, jer žene imaju mesto u prodavnicama i servisima tehničke robe. Dobro, snalazite se sa kolegama. Odlično. Blistate u tom crvenom, drugačiji ste potpuno. Saša, kakvih 20 godina je za vama? Jeste li zadovoljni? Pa gledajte, ono, i vreme koje smo proveli u ovih 20 godina na našem tržištu sama priča govori o istrajnosti i dugotrajnosti. Tako da mi smo stvarno zadovoljni, a mislim da se naše cenjeni klijenti isto takođe zadovoljni sa nama. Izvlačit ćemo nagrade i slavit ćemo. Ova velika kutija Desaga ima nekoliko, pa čini mi se više od 1000 pisama, je li tako? Pa nismo zadovoljni, iskreno kažem, nismo brojali, ali mislim da je jako bio lep odziv, to je ono i zbog vaše kuće, normalno. Dobro sarađujemo. A ja mislim da je i zbog naše kvaliteta, tako da mislim da to su klijenti prepoznali i mislim da je zato i odziv bio lep u vezi nagrada. Hajde da izvučemo treću nagradu. Miljan će da nam kaže šta je treća nagrada. A ko izvlači nagradu? Hoćemo da Nataša prepustimo ili ćemo svaku nagradu neku drugu? Ne, mi ćemo da. Mi ćemo evo da... Mislim, meni nisu... Mi ćemo da se potrudimo da... Meni nisu dali da budem Suzana Mančić. Da. Mi ćemo da se potrudimo da naši ljudi uz objašnjenje neko našeg dijela servisa bi želi našim cenjenim klijentima da objasnimo malo unutrašnjost priče naše. Kako funkcionira. E, možda pre nego što izvučemo treću nagradu, Miljane, da kažemo šta su vaši ciljevi i budućnost kada pričamo o managementu Desago servisa? Budućnost servisa Desago je kao što je direktor više puta naglasio, znači u pospešivanju i unapređivanju još proizvoda. Znači, naša je iskrena želja da Desago postane prepoznatljiv brend, ne samo u Srbiji, nego i van Srbije. Tako da i mi iz Srbije možemo da se pohvalimo da imamo neki kvalitetan proizvod koji ima šanse. Može, ne da ima šanse, nego ja sam duboko uveren u to. Super priča kod svih ovih ljudi je što su oni godinama u istoj firmi i što su deo porodice. Ajmo na treću nagradu. Šta je treća nagrada, Miljane? Treća nagrada je Mira Screen. To je jedan sjajan uređaj koji... Ću da pokušam Mira Screen, Nataša će da mi doda. Koji klonira bukvalno sa bilo kog multimedijalnog uređaja na bilo kojoj platformi na vaš televizor bežišim putem sliku. Stvarno? Jeste. A to mora da bude smart televizor ili mogu da budu bilo koje ove sada LCD-ovi? Mora da bude smart televizor, to je jedini uslov da ima HDMI ulaz. Znači, ne mora da bude smart, ali mora da bude LCD ili novi. Znači, ne može jedino stari, ali na bilo koji novi može. Ovo je odlična stvar. I tako i tu stvar takođe može da se kupi u bilo kojoj prodavnici Desaga. Odlično. Haj sad ću ja ko Suzana Mančić. Pa meni se ne da, šta da vam kažem. Srećni dobitnik je, to je dobitnica, Dragana Živanović. Evo, iz Beograda. Pokažemo samo. Ime, mi verujemo da je sa kuponima sve u redu. Nećemo biti kao, znate, je bilo nagradni igrazak za račune kad se ljudi radovali s dobitnih stanove poslije postavi. Dragani, verujemo. Dragana, čestitamo, dobili ste Mira Screen. Vrlo dobar uređaj. Vladimire, koliko ste vi lično serviseri kvalifikovani za posao koji obavljaju? Pa znate šta, pre svega želim da se zahvalim klijentima na dugogodišnjem poverenju. Trudimo se da budemo u toku sa vremenom današnjim i sa današnjom tehnologijom. Naši serviseri su išli na razne specijalizacije u najvećim svetskim firmama. Tako da trudimo se da usavršavate se, to je ono što je mnogo važno kad je tehnici reč. Tako da, eto, želim da ih pozdravim ovom prilikom. Odlično. Imamo drugu nagradu. Šta je druga nagrada, Miljane? Druga nagrada je OTT Box. To je Android uređaj koji običan LED LCD televizor jednim jednostavnim priključivanjem pretvara u pametan televizor. Također, taj uređaj možda se kupi u bilo kojoj Desagovoj prodavnici. Znači, jedna sjajna stvar. Nisam ni znala da ovo postoji, ja radim na televiziji, Bože. Dakle, sve može ako odete. Znači da mora da imate više edukacije. Morate na sedi, pa dođite češće da pričam. Okej. Drugu nagradu ko nam izvrši, Saša? To će gospodin Vladimir. Dakle, OTT Box. Gospodin Stevanović Ljubomir. Da vidimo, samo ime i prezime da pokažemo, da se vidi, dakle dobija OTT Box. Umeđu vremenu mogu da popričam malo, pošto svi ovi ljudi koji su se javili, dakle sve ove stotine i hiljade pisama koje su stigle, to su u stvari vaši klijenti, Nataša. Koliko je važno imati dobar odnos sa njima i kad dođu i kad pozovu?
Jer imate strpljenja. Jako je bitno. Također bi se i ja zahvalila svim našim klijentima na dugogodišnjem poverenju. I mislim da slobodno možemo reći da je prijem u servisu Desago prva karika u tom lancu zvanom Desago. Moj posao kao i posao mojih koleginica jeste da ostvarimo jedan kontakt telefonskim putem najčešće, a i lično sa klijentima koji dolaze. U svemu tome se trudimo da uvek budemo nasmejane, da budemo ljubazne i da svaki klijent dobije informaciju potrebnu. I ono što je najbitnije da predstavimo način poslovanja naše firme, a to je da je dolazak po uređaj, pregled u servisu i vraćanje uređaja besplatno. I eto, akcenat bi možda stavila da se uvek trudimo da izađemo u susret sa starijim licima, licima sa hendikepom koji nisu u mogućnosti da dođu i da donesu uređaj. Sam taj rad sa ljudima ima jako lepih strana, može nekada malo i da bude naporno, ali se svi mi zajednički trudimo, znači kompletan tim Desago servisa, da uvek nađemo kompromis i da svaki posao bude završen na obostrano zadovoljstvo. Svaka vam čast, na tome poslu. Hvala. E sad najvrednije, prva nagrada. Miljane? To je naš najveći ponos. To je nešto, posle 20 godina iskustva u bavljenju ovim poslom, to je naš prvi proizvod i ono od koga će, nadam se, sve krenuti dalje, to je LED televizor 40 inča u Full HD-u. Desago brand. Desago brand. Mi ga napravili. Mi ga napravili. Svaka čast. Posle EI-a prvi srpski televizor. Svaka vam čast. E, sad smo i mi ponosni na vas. Ko izaći prvu nagradu? Evo, ja ću. Ajde, Nataša. Crveno na radost. Da, crveno na radost. Levom rukom od srca. Evo ovako. Dobitnik je Milošević Dragan. Dragan Milošević. Dobio prvi srpski televizor. Desago. Brenda. Svaka čast, čestitamo, Dragane, i da gledate samo Studio B, nemojte, podesite mu. Tako je, tako je. U stvari sve ovo što prodajete i popravljate, podesite da se gleda samo. Dakle, može to da se radi, može, može. Dobro, mislim baš toliko. Mislim, nećemo to još tražiti, ali sami Beograđani hoće. Divni ste, mnogo hvala za ove lepe nagrade. Vi ste nam doneli jednu lepu tortu. Da, mi smo doneli tortu sa našim tim faktički logom, jel da, i jako je ukusna kao i naš servis. Tako treba probati. Svakako ću trebati da se zahvalim Studiju B na kompletnoj priči u smislu podrške. Želeo bih isto da se zahvalim klijentima našim na dugogodišnjoj saradnji. Nadam se da ćemo biti svakih godine, svakog dana sve bolji i bolji. I da opet vreme je pred nama. Ma jeste, tek ste 20 napravili. Tako je, tek ste 20 napravili. Divni ste, toliko ste pozitivni, čestitije i pozitivnije ljude, ne znam kad smo imali u studiju. Opredelite se uvek, kažem lepo, za ono što je naše. To će nam se svima isplatiti. Sve čestitke, hvala vam mnogo i nastavite uspešan rad. Desago i Studio B svakako nastavite radnje. Hvala još jednom. Čestitke i dobitnike. Ok, prijetno. Hvala vam. Ostanite tu, vreme je za najvažniji reći.